Produkcija Batiskaf i Mita Miš Production vam predstavljaju. Upali smo frekvenciju. Ovo je piratski radio. Radio Hidrant. Ready. Radio koji poliva. Danas u studiju Hidrant Radija imamo važnog gosta. A to je, odnosno on je, italijanski privrednik Benito Duče Gianluca Makarenko Satriani. Dobar dan. Dobar dan. Zašto je on sa nama danas? Zato što je postao novi vlasnik našeg automobilskog giganta iz Belačevca, Ružni automobili. Dakle, na zadnjoj aukciji vi ste uklopili sve domaće biznismene i postali, da kažem, novi vlasnik i novi monopolista, privredni monopolista u sektoru automobilske industrije. Jeste. Prema što vam čestitam, pružim ruku, postavljam vam par pitanja koje su unapred pripremili naši slušalci za vas. Obzirom da ste Italijan, doveli ste u Srbiju apeninske poslovne običaje i navike. Dakle, kupili ste našeg automobilskog giganta, poklopivši konkurenciju u prvom dizanju ruke. Pitanje glasi, zar je moguće da naši ovi biznismeni nisu u mogućnosti da se sa svom svojom financijskoj moći nose sa stranom konkurencijom? Mislim, oni mogu da se nose, ali ne mogu da se nose zajedno sa mnom i sa ljudima koji se razumaju u biznis. U ostalom, mi Italijani poznati smo po svojoj harizmatičnosti. Mi smo najuspešniji i najlepši narod, posebno mi muškarci. Eto, mene bez obzira na visinu od 157 cm, ljudi doživljavaju gledajući me iz daljine kao jednog visokog čoveka, zgodnog stasa i uspešnog biznismena. Rekli su mi neki piloti da je tako. Znači, kako ste uopšte došli do kapitala? Nadam se da nije previše škakljivo. Ne, ne, otvoreno ću vam reći. Za razliku od vaših biznismena koji su preko noći i onako magli došli do kapitala, kod mene je sve bilo izuzetno javno. Znate, ja sam svoj kapital stekao u jednom reality show programu gde je celokupna javnost mogla da vidi kako sam ja došao do novaca. Ja sam tim povodom donao i kazetu na kojoj, bez obzira što vi ne možete da emitujete video snimak, pustit ćete tonski zapis gde ćete potvrditi vašim slušalcima moju sposobnost i način na koji sam ja došao do para. Dobro, recite mi prema što pustimo kasetu, otkud tako dobro govorite srpski, pa zar vi niste Italijan? U igrom slučaja, dugo sam boravio u Srbiji različitim povodima. Piratski radio. Radio Hidrant. Radio koji poliva. Giancarlo, govori ti veliki brat. Javi se u ispovedovnicu. Radio koji poliva. Slušaš li me, Giancarlo? Slušam, slušam. I sve me neki žmarci podilaze. Tebi sam namenio specijalan zadatak. Kaži, veliki brate. Tvoj zadatak je da napustiš ovu kuću, da odeš kod zelenaša, pozajmiš nekoliko stotina miliona evra i kupiš najvećeg automobilskog giganta u Srbiji. Ako dobro obaviš zadatak, vratit ću tu kuću i daću ti 100.000 evra. Razumeo sam te, veliki brate. Jesi li siguran? 100%, veliki brate, nemoj tako strogo prema meni, sav se naježim. Ovo je piratski radio. Radio Hidrant, radio koji poliva. Pošteno, ne treba sumnjati u autentičnost ovog tonskog zapisa. Šta nam možete reći za kraj? Mogu vam reći sljedeću stvar, ukoliko iko zaista sumnja u autentičnost ovog tonskog zapisa, neka me u dupe. Ovo je piratski radio. Radio Hidrant, radio koji poliva. Proizvodi Mita Miš Production.